Ja znam da smo mi u našim razgovorima uglavnom već to objasnili, ko vlada svetom, koje da. Grupe, kako se nazivaju i tako. E sad, mene interesuje ono što ste, do čega ste novog dosegli i šta ste novo priuštili ono što našim saznanjima. Da, svaki put znači, između nešto naučenja. Da. I o savršenom ratovanju smo pričali jesno. Smo... Ja mislim da je sad važno da narod sazna koliko je ubrzano osvešćivanje ljudi. Dakle, idu paralelno dva procesa. Jedan je da se, da kažem, što više informacija zaboravi, to je jedan primjer je sa ženovan. A s druge strane je nastojanje svih ljudi koji su shvatili da su obmanuti, da dođu do istine. Znači, prosto u istom vremenu jedni kriju istinu, a drugi je otkrivaju. Dakle, vrlo zanimljivo vreme. Meni je najveći biser potvrda da čovek nije sleteo na mesec. Mislim, negde kao naučnik se osjećam uskraćenim. Evo, recimo to što čovek nije uspeo da stupi nogom na mesec, je za mene šokantno, bez obzira za koga bi navijao, ko prvi da stupi da, na mesec. Da, Rusilj Amerika. Dakle, sad kad se sve to otkrije, kad postoje dokumentarni film gde su učestvovali vrhunski, da kažem, i naučnici, i političari, i bezbednjaci, i ljudi iz CIA, i intervjuisani, i dokazalo se da čovek nije stupio nogom na mesec, osjećam se zaista uskraćenom u dva smisla. Sada, kolika je to obmana? Da recimo japanski naučnici u svojim knjigama pišu da je najveći uspeh čoveka u istoriji to što je stupio nogom na mesec. Znači da je to najveći korak u istoriji. Da je prvo doleteo pa sleteo pa stupio da, pa leteo. Da, ali onda počinje ceo problem. Znači mi, čak i da se to dogodilo. Znači, konačno je ovako, sad da vas pitam, kao naučnika, kao čoveka koji se bavi ovakvom problematikom, konačno je dokazano da čovek nije stupio. Nije stupio. Znači, da je to snimano u... Evo sad ima dokumentarni film u kome su priznali da nisu stupili. Studijima, jer tako... Šta je za to problem? U prašini nekoj, u nekom... Snimano je u nekom dekoru tamo, je li tako? Sve, pustinji zna se tačno nekoj, i gde, ko je snimio i ekipa je uništena, ubijena. A znači, ekipa je zatrta. Zatrta je. Dakle, ali je sve ostalo, znači dokument postoji. Sad šta je? Znači, ja sad govorim o tome kako čovek razmišlja. Zar je moguće da se niko ne zapita od momenta kad je navodno sleteo čovek na mesec? Znači, neka jeste. Kako je moguće da nije još jedan put pokušao da ode na mesec? Kako je moguće da Rusi nisu pokušali da i oni dođu na mesec ako su Amerikanci otišli na mesec? Već bili, mislim, da. Nameće se mnogo tih prostih pitanja, a onda još nešto što je teže za svakog čoveka, običnog čoveka. Je li moguće da mi ne možemo da napustimo planetu Zemlju? Da li je moguće da mi ne možemo ni do meseca da zaboravimo? Dospemo. Kako je moguće da li je moguće da mi ne znamo zakone, kosmičke zakone, možda ne znamo o energiji, možda ne znamo šta može da spreči čoveka, da li možda ne možemo proračune da napravimo kako treba, ili ne znamo koliko kosmičkih brzina ima, ili ne znamo kako da pogodimo mesec, uslovno rečeno, mislim, da bismo sigurno tamo stigli, zato što se sve u kosmosu kreće, pa spiralno se kreću, i Zemlja oko Sunca, sve planete se spiralno kreću, da li moguće da možda nemoguće da matematički nismo dosegli taj nivo znanja ili fizički i tako dalje. Dakle, prosto čovjek mora da se uplaši iz onog razmišljenja, ako se prenaseli planeta, pa je stan planete 15 milijardi ljudi, kada se prenaseli onaj sledeći čovjek, šta ćemo sa njim? Jer moramo, pošto nema mesta više. Nema mesta za njega, nema hrane, nema ničega. Šta ćemo s njim? On mora negde da ode. Ili da ode, ili da ga uništimo. Ili nekoga prethodno koje... Pogotovo sad ovi izveštačkih materijica. Kada razmišljamo najprostije, u problemu smo.
Znači, ljudski rod je u problemu zašto čovek nije sleteo na mesec. Sad, ajde to stavimo na stranu, zato što je to... Nije, vrlo je zanimljivo. To je tema za razmišljanje i neka misle ljudi o tome zašto takva stvar. Ti se saopšti, progutaš je i nikoga ne zanima. Ne dotiče.